Dobar dan, dragi prijatelji, dobrodošli u emisiju Danas. I danas jesmo aktuelni. Naravno, pričamo o novim knjigama koje su stigli u Narodnu biblioteku Stevan Sremac u Nišu i upravo tim povodom u gostima nam je direktorka ove institucije Sonja Šuković i pričamo o broju knjiga i naslova koji su stigli upravo danas, ali i za petak najavljamo jedan važan događaj u Nišu. Odmah posle toga pričamo sa Aleksandrom Gligorijevićem koji će nam predstaviti e-igralište. Šta znači e-igralište, kome koristi i ko je zainteresovan za ovo e-igralište, čućete za nekih 20 minuta. I pred sam kraj naše emisije očekujemo u studiju Suzanu Petrović, dirigenticu i profesorku u jednoj niškoj gimnaziji, Hora Gracija. Oni puno toga planiraju za ovu godinu, kreću sa takmičenjima i sa nastupima i hoćemo sve to da vam najavimo na vreme. Zato ostanite narednih sat vremena uz kanal televizije Zona Plus da dobijete one najsvežije, najbolje informacije iz prve ruke. Ipak, pre priče o Narodnoj biblioteci gledamo izjavu dana u kojoj je danas Mića Radović, dugogodišnji niški političar i funkcioner Košarkaškog saveza koji je juče dobio baklju u glavu. Zašto? I čiji je to propust? Pokušali smo u našim najvažnijim vestima da odgonetnemo prilogom, ali ipak njegova izjava, kasnije izjava Uroša Parlića, predsjednika Regionalnog košarkaškog saveza Istočne Srbije, koja se nadovezuje na Mićinu izjavu, jer mi ga novinari tako zovemo, kažem, dugogodišnji političar, prijatelj svih nas, dobio, ponavljam, baklju u glavu. Zašto i kako on to danas preživljava, vidjet ćete u izjavi dana. Šta je ovo bilo sinoć? Pa očigledno da ne bude da koristim i ovaj trenutak, ali očigledno da država ne može da stane nečemu što se zove vandalizam i huliganstvo. Jedna tako divna atmosfera, divan ambijent bude, ne zbog ovog incidenta sa mnom, nego zbog svih onih baklji, onih petardi, dima koji sportisti udišu i ljudi koji ne mogu svoju decu da dovedu zbog takvih, po znacima navoda, navijačima. Naravno, atmosfera u Nišu je uvek izvanredna i za Niš je to praznik košarke. Svi čekamo po godinu dana. Jel očekuješ da će oni da budu pronađeni i budu kažnjeni? Ne znam, nešto ne razmišljam o tome, iskreno rečeno, jer da država hoće ili da može to da uradi, onda se to ne bi dešavalo. Jer smo mogli da čujemo sa najvišeg vrha da država nema snagu da se izbori sa tim. A kako bi onda ja mogao da očekujem, ako država i najviši zvaničnici države kažu da nemaju snagu da se izbore po znacima navoda sa navijačima, odnosno huliganima, šta onda ja kao običan čovek, običan građan koji voli sport mogu da očekujem, ili šta kao vi koji takođe volite sport i taj sport želite da priuštite svoje deci, ne smete da odvedete decu na utakmicu, jer pored mene je sinoć bilo nekoliko dece. Tako da, ako ćemo racionalno da posmatramo, ovo je možda i najjeftinije, jer ja sam ipak čovek u godinama, nijedno dete nije nastradala, nijedna žena sa strane nije nastradala. Eto, sve u svemu ružno je ovo i to nekako kvari utisak Kupa Radivoja Korać u Nišu. Će ovo možda da utiče na neke naredne odluke o organizaciji Kupa u Nišu? Pa možemo tu da razgovaramo o više aspekata. Šta je tu i da li uopšte organizator nešto promašio, jer ako je deo organizacije i pretresanje ljudi koji dolaze u halu, a ja sam bio pretresan temeljno to, iako sam imao dole na mesto na parteru, u parteru, znači da tu nešto drugo ne štima, ne kada je u pitanju samo organizacija ili puštanje ili nepropuštanje onih koji su bili u hali. Može da se postavi pitanje kako je ili zašto je bilo više ljudi u hali nego što je dozvoljeni broj mesta. To je, recimo, problematično, ali mi znamo da kada dolaze veliki klubovi, da onda oni rezervišu, govorim iz iskustva naravno, oni rezervišu, ne znam, 500 karata ili onda tako dođu, veliko interesovanje, veliki priliv.
nešto smrdi i nešto je trulo u državi Danskoj. I opet se vraćamo na ono, država nema snage, ili ja u prvom licu jednine kad neko kaže nemam snage da se izborim sa tim. Mi se sada bavimo posljedicama. Ovakvi incidenti pokazuju da sa tim navijačkim grupama zaista mora da se država mora ili neke više instance mora da preduzime neke dalje aktivnosti da bi se to suzbilo. Mi smo kao organizatori zaista se trudili i spremali. Puno je stvari urađeno i u pripremi samo manifestacije, puno je bezbednostnih struktura bilo uključeno i oko zaštite prostora u hali i zaštite publike, naravno. Ali uvek može da se desi nešto ovako jedna neodmerena, neodgovorna, suluda, da kažem suludo ponašanje huligana koje može da izazove zaista teške posljedice. Evo, videli ste ovu priču i prosto neverovatno da od svakog lepog događaja u našem gradu na kraju ispadne ovakav i doživimo ovakav utisak. Ono što sam ja pričala sa gošćom, čini mi se, vredno je da pomenemo kao komentar, jer smo komentarisali. Pa dobar dan gledalcima, ja se prosto izvinjavam, ne želim, ovaj citat jeste težak, ovo što smo sada nas dve razmenila, ali moj omiljeni, recimo, pesnik, to je jedan Rus, Ivan Aleksejević Bunjin, koji je rekao da su psi po neki ljudi isti u divljaštvu i po pameti. Tako da sve ovo što se dešava nama ponekad deluje zastrašujuće i taj citat i jeste zastrašujuće, ali taj Bunjin je bio dobitnik Nobelove nagrade 1933. godine, pa je verovatno prepoznao da i među ljudima ima zaista nekih ponašanja koji se ne mogu, ja to ne mogu da shvatim, iskreno da vam kažem, da se ovakve stvari dešavaju. Zaista je krajnje i neprimereno i opasno. Tamo je bilo mnogo dece, mnogo mladih ljudi, mnogo novinara, mnogo je da strada bilo ko, tako da su takve pojave za svaku osudu. Meni se svideo taj citat i izvinite ako niste planirali da ga javno kažete, ja sam to izvukla od vas i hvala vam na tome. Ono zbog čega ste vi danas u emisiji jeste da su ušli silni paketi i kutije danas na vrata Narodne biblioteke Stevan Sremac. Videli smo u našim najvažnijim vestima. Vi ste srećni zbog toga, ali pre svega mi koji ćemo doći u Narodnu biblioteku i potražiti nešto od izdanja i poklona Evrobuka. Tu u pitanju su knjige na 6 stranih jezika i kome su one namenjene. Vidim ja da je to za mlađu populaciju, ali i mi stariji bi malo da zavirimo šta tu ima. Znate kako, evo ja se trudim, stvarno iz biblioteke da uvek dođu neke radosne vesti, dobre vesti, kultura, zato treba i da služi narodu i uopšte misija naša jeste da učinimo da se i narod i bolje osjeća i da više razume i ko se druži s knjigom sigurno ne može da baca baklje i ne može, ja ne želim sada da stvaram gnev kod nekih ljudi, ali prosto je to tako. Ali da ne pričamo više o ružnim pojavama. Nego da pričamo o kutijama. Mi imamo, evo, upravo kadar. Mnogo je kutija danas uneto u Narodnu biblioteku i kao što vidite, nas je prosto sačekalo jedno veliko iznenađenje, jer izdavačka kuća Evrobuk iz Beograda nam je donirala toliko vredne knjige, toliko luksuzna izdanja. Većina, kao što vidite, je literatura i građa u neobičnim, da kažem, formatima. To su, evo, kao što vidimo, različite slikovnice za decu, enciklopedije. Ono što je važno, da mi, zahvaljujući projektu i uopšte konkursu Zajednici zajedno, od strane NIS-a smo dobili ogromna sredstva, uspeli smo da, evo, završimo rekonstrukciju jednog velikog dela odeljenja knjige za decu, tako da sada kada imamo nove police, lazy bagove, stočiće i tako dalje, kada sve to budemo popunili ovako luksuznim izdanjima, naši mališani će imati zaista idealne uslove da dođu, da se lepo druže sa knjigom, ima tu i puno igračaka, tako da najmanji uzrast od recimo godinu i po dana, pa sve do tinejdžerskih dana, za svakoga je nešto sada upravo u tom fondu. A što se tiče odeljenja strane knjige, mi smo sada prinovili, zahvaljujući ovoj vrednoj donaciji, i njuraške, recimo, romane, beletristiku. Dobili smo na ruskom jeziku literaturu, građu na francuskom, italijanskom, nemačkom jeziku. Znate, to su jako skupa. Ja sam čula i koleginicu koja je upravo davala izjavu da su to jako skupa izdanja i da mi nismo bili u prilici. Otkud ima motiv da nama ponude oni, da nam poklone? Otkud je motiv?
Čime su vođeni? Znate kako, ja sam se baš iskreno rečeno i raspitivala i u tom privatnom neformalnom razgovoru i pre samog uručenja ovo donacije i posle toga, prosto imam osjećaj da taj vlasnik jedan društveno odgovoran čovek koji ne gleda sve na komercijalni način. To su izdanja luksuzna upravo iz razloga što su inostrane izdavačke kuće velike njima nudile, ne bi li oni to kupili u nekom većem broju i vrednost je izuzetno velika. Sada, kažu da je praksa da sva ta izdanja oni iznesu na sajam knjiga i to prodaju i prosto to je profit za izdavačku kuću. Međutim, oni su ovoga puta odlučili da odvoje nekoliko biblioteka u Srbiji. Zašto je izbor pao baš i na našu biblioteku? Znaju da imamo odeljenje strane knjige, znaju da imamo izuzetno razvijenu aktivnost i odlučili su prosto eto da nam pomognu i da nas motivišu da i dalje radimo dobro. Tako ja im se zaista od srca zahvaljujem. Veliko su dobro učinili i nama u biblioteci, a pogotovo građanima Niša. I tako su nekako te luksuzne knjige upravo približili običnim ljudima. Neko kada bude imao priliku da prelista i vidi, biće zainteresovan i za neka druga izdanja. Znate, to je ono što je nama nedostajalo svih ovih godina. Biblioteka je bila suočena sa jednim velikim problemom u toj nabavnoj politici. Nije bilo dovoljno para. Ova godina, ja sam zato rekla i u medijima danas, da je ovo godina velike sreće u biblioteci. Dobili smo nagradu, radimo punom parom, puno aktivnosti u ovoj godini. Posetila nas je i dobitnica Ninove nagrade. Znači, biblioteka se zahuktala, ali ono što je vezano za novac, to je nama nekada veliki problem. Tako da ova donacija koja ima i svoju materijalnu vrednost ogromnu, učinit će da prosto svaki korisnik, čak i oni sa najspecifičnijim, da kažem, ukusom ili nekim prohtevom, i da za njih imamo određenu vrstu građe. Što do sada jeste bilo, postojalo, ali u jednoj maloj meri, to tako moram da kažem. Dobili ste nagradu na početku godine i sada to negde jeste zalog za budućnost. Treba pravdati, ali verujte, mi smo znači u februaru mesecu imali i promociju knjige od Nebojša Ozimića i vaše koleginice Sandre, imali smo sretanja, veliku manifestaciju, imali veče epske poezije, imamo konkurs koji traje do kraja februara na odeljenju knjige za decu, gde ćemo nagraditi najbolje mališane za njihove literarne i likovne radove. Radimo punom parom, mnogo je radionica, mnogo je tribina, nabavili smo veoma veliki broj novih knjiga, tako da ja iskreno mislim da će biblioteka u ovoj godini opravdati sigurno nagradu i potrudit ćemo se da i po kvalitetu programa, jer znate, prosto smo dobili na rejtingu, ja to tako moram da kažem, možda i ova donacija prosto rezultat svega toga. Zato što sada imamo situaciju ove godini da nas tako eminentni pisci, takvi predavači zovu, nude svoje programe, a da praktično za uzvrat ne traže ništa materijalno i to je velika stvar. Tako da će niška publika koja dolazi u biblioteku imati priliku da ove godine ima zaista, kao i ranijih godina, vrlo kvalitetne programe. A hoćemo mi nešto da tražimo u petak kada nam dođe ministar kulture, od njega prosto očekujemo da nam pomogne. Vama je u toku zasedanja vlade bio ministar bez portfelja, Milan Krkobabić, obišao je detaljno biblioteku, pitao šta može da pomogne i dobio savet od bibliotekarke koju knjigu da posudi. Ja sam bila tada na terenu i tačno znam da se on interesovao za rad biblioteke, kako i šta. Sad znamo da nam neke stvari nedostaju. Prvo, novac. Koliko može da nam se pomogne iz ministarstva i šta će biti tema? Znam da to neće biti tema, ali uvek mi ćemo pokušati da nametnemo temu. Ja sam pokušavala, istraživala i ranije godina, ne samo sada pred dolazak ministra kulture. U arhivi, u građi, nema podataka da je ikada jedan ministar kulture posetio Narodnu biblioteku Stevan Sremac. Posetili su nas toliko veliki umovi, pesnici, stvaraoci, političari, ali verujte, evo ja pozivam i građane, ako neko ima saznanje da je ministar kulture, a verujte da smo razgovarali i sa najstarijim korisnicima i sa radnicima koji su tu preko gotovo 40 godina u biblioteci, nismo imali tako važnu posetu. Utoliko je to i čast za biblioteku, a s druge strane učinit ćemo sve mi u biblioteci da nametnemo upravo i taj prostorni problem koji mora da ovo reši, ne samo grad, jer nema mogućnosti, ali znači u jednoj zajedničkoj akciji ministru kulture moramo da prezentujemo i taj glavni građevinsko-arhitektonski projekat
objekat koji imamo, objasnit ćemo da evo pristižu knjige sa svih strana, mi ih nemamo gde. gde da ih prosto smeštamo i da ih po tim bibliotečkim standardima čuvamo, tako da se ja iskreno nadam da će gospodin Vladan Vukosavljević imati razumevanja. Nama je danas javljeno da će u petak, znači od 12 časova, tu veliku izložbu, praktično panoa i postera Učimo i negujemo srpski jezik, da će posetiti biblioteku i ministar nauke, tako da tu će biti gradonačelnik Niša i ja smatram da je to za nas jedinstvena prilika, osim da ugostimo i da tu akciju dočekamo raširenih ruku i srca, imaćemo priliku i da prosto upoznamo ministra sa onim gorućim, tekućim problemima sa kojima se biblioteka suočava. A ima ih svakodnevno, kao i svaka druga institucija, ne samo kulturna u Nišu. Upravo tako. Znači, taj prostor, mi smo deo problema vezano za, recimo, automatizaciju, opremu zbog naše digitalizacije, gde smo mi krenuli u jednu snažnu, da kažem, uopšte jedan podvig digitalizacije građe. Problem smo delimično rešili. Prošle godine nam je takođe ministarstvo pomoglo da nabavimo opremu vrednu preko 2,5 miliona dinara. Tako da biblioteka sada posjeduje preko 4 skenera, veliki broj računara, štampača i tako dalje. Ostaje kadrovski problema imamo, u smislu da ja odgovorno tvrdim da biblioteka, iako smo u fazi racionalizacija, ima manji broj radnika, manji broj izvršioca, jer biblioteka recimo pre 5-6 godina imala 69 zapošljenih, sada u ovom trenutku biblioteka ima, nas je 57. Tako da biblioteka ima taj problem, ali ono što je najveći problem to je kako vratiti Jeronimovu zadužbinu i kako prosto učiniti bilo šta da biblioteka makar dobije tu prvu fazu izgradnje i dobije taj jedan novi objekat u dvorištu biblioteki. I to je puno najava, a boga mi puno posla za ovu godinu. Posla uvek, verujte. Posla uvek. Iskoristit ćemo, znači, u biblioteci će u petak, osim otvaranja izložbe Negujmo srpski jezik, imaćemo priliku da vidimo, ja sam to i u vašim vestima ovo danas čula, da ste to lepo baš i preneli pravu informaciju, da će doći dečiji pesnici na čelu sa Ljubimojom Ršumovićem. Biće tu jedna predstava za decu. Na odeljenju knjige za decu će se održavati radionica, vodit će koleginice iz biblioteke grada Beograda sa njihovog dečijeg odeljenja. Biće tu puno predstavnika iz Ministarstva kulture, a u večernjim časovima od 19 časova mi imamo 2 srpska akademika. To će biti Goran Petrović i Milosav Tešić. Program će voditi Hamović, tako da pozivam starije Nišlije, ozbiljne, sve one koji vole i koji neguju i naš jezik i podižu nivo pismenosti u svim oblastima delatnosti, da dođu u biblioteku. Ja mislim da će zaista uživati, a imaće šta i da čuju. Hvala vam na ovim lepim najavama, pa se vidimo u biblioteci. Vidimo se, ja samo prosto imam moralnu obavezu i potrebu da kažem da evo, upravo malo pre štamparije zašla knjiga Romi u bibliotečkim zbirkama. To je bibliografija koju su vredno izradile koleginice Suzana Stanković i Maja Novaković, naši viši bibliotekari. Sve ono što su pisali istaknuti Romi, sve ono što je rečeno o bilo kom aspektu kulture, života Roma, nalazi se upravo u biblioteci, a ovo je samo jedan katalog kada ljudi dođu, da tu romsku književnost mogu da pronađu, jer ona je bila godinama nepravedno zapostavljena. Evo prilike da sve to što je bilo zapostavljeno da ispravimo. Evo kolega Boban će to sve lepo da uslika. Vama hvala još jednom, pa nam dođete ponovo sa ovako vrućim izdanjima i vrućim vestima. Hvala vama, hvala na pozivu. Kratko gledamo reklame, a onda pričamo o horu Gracija. Najavila sam vam priču o horu Gracija, ali ako ste za vikend pratili našu emisiju Život preko reda, moje drage koleginice Marine Kostić, mogli ste da vidite i čujete odličan razgovor dve divne dame i ako postoji još neko ko nije gledao tu emisiju, evo sad ćemo da ispravimo grešku, da pomenemo te neke stvari, ali samo detalje iz ove emisije. Ja vam toplo preporučujem da
na našem sajtu pronađete ovu emisiju, da pogledate reprizu ako ste danas budni, noćas su 2. Ako ste sve to propustili, otvorite naš Facebook profil. Juče je podeljena ta emisija, pa pogledajte taj razgovor o kome sam ja uživala i nisam smela da propustim, a da Suzanu ne ugostim i ja. Pre svega, dobar dan i hvala, Suzo, što si danas tu. Dobar dan, hvala Maja na pozivu, hvala na ovom divnom uvodu. Zaista sam ovako prijatno iznenađena. Drago mi je da se tebi dopalo, a i eto, nadam se publici. Ono o čemu hoćemo mi da pričamo u nekoliko minuta jeste to da je početak godine i vi sada sastavljate plan gde ćete, kako ćete i šta ćete. Ono što mi znamo jeste da uživamo na svakom vašem koncertu. Kako ćete nas počastiti ove godine? Kako ste se organizovali? Puno vam hvala na tome. Nama nekako radna godina počinje septembra meseca i mi to nekako, valjda sa početkom školske godine, budući da je to omladinski hor, sastavljen od učenika gimnazije 9. maj i učenika gimnazije Svetozar Marković i od svih onih mladih ljudi koji prosto žele da rade sa mnom, kojima ja odgovaram negde po senzibilitetu. Tako da mi počinjemo septembra, počeli smo sa Sićevačkom kolonijom, Dan opštine Palilula, onda je Udruženje Makedonaca Vardar obeležavalo svoj jubilej, odnosno Dane makedonske kulture. I sada kada govorimo o planovima, budući da govorim sada o Udruženju Makedonaca Vardar, čiji sam ja počasni član zbog svog nekog i porekla i mesta rođenja, planiramo da negde obeležimo i 10-godišnjicu od smrti Tošeta Proeskog, da napravimo jedan koncert gde će se izvesti njegove kompozicije u njegovu čast i omaž, tako da sam ja negde i već i kontaktirala neke svoje prijatelje koji su pevači popularne muzike, da vidimo da li će moći da dođu, da prosto uveličaju taj koncert, eto tako da kažem, i da prosto svojim učešćem daju doprinos ovako bitnom događaju. Bitno je zato što Toše Proeski, eto, po meni jedan od vrhunskih pevača i mislim da mora da prođe jedno 50 godina da bi se pojavila takva muzička ličnost. Takve koncerte pravili su dosta, čini mi se, samo u Beogradu i u Skoplju, gde su poznati pevači pevali. To će biti lepo kako će to da zvuči u horskom izvođenju. To je potpuno neka druga dimenzija. Znamo mi kako Nina Badrić i Goca Tržan pevaju njegove hitove, ali to u izvođenju hora mora da čarobno zvuči. Tako je. Jeste pokušali kako to? Pokušali smo da radimo na tome. Da, bit će nam potrebno puno vremena da mi to lepo pripremimo i mi ćemo svakako raditi na tome, mada imamo i drugih aktivnosti i spremamo državno takmičenje koje se održava u Novom Sadu. Izuzetno zahtevno takmičenje, jaka konkurencija. Inače, ja negde svojim članovima nikada ne postavljam imperativ moramo pobediti, moramo, ne znam, naravno da se mi trudimo svojom interpretacijom da budemo dostojni predstavnici svog grada i ne samo svojom muzičkom interpretacijom, nego i svojim oblicima ponašanja, jer vas tamo negde kada odete na takmičenje posmatraju od samog trenutka kada vi dođete tamo, kako se ponašate, kako komunicirate sa ljudima i naravno onaj najvažniji muzički deo. I pored državnog takmičenja mi smo dobili pozive za internacionalne takmičenja iz Bugarske, Herceg Novog, pa vidjet ćemo u skladu sa finansijskim mogućnostima, tako ćemo se i mi prosto negde odazvati na te pozive. Pomažete dosta gradu, udruženjima, gradskim opštinama. Red je kad dođu to takmičenja da vam oni uzvrate, ali dobro, o tome ćemo kada budemo pakovali kofere. Ono što sam htjela da vas pitam, a i čula sam u emisiji Život preko reda, i hoću da vas pitam kako regrutujete, da ih tako nazovemo, pevače za hor Graciju. Čula sam da lepo govorite o tim učenicima gimnazije gde se pažljivo kreira njihov muzički ukus. Da li sada neko ko nije gimnazijalac može nekako do Gracije i da bude pevač Gracije ili je jednostavno samo te koje prepoznamo da imaju sluha
i dovedemo u Graciju. Sad hoću da pitam za neke ljude. Da. Svakako da je neophodan muzički talenat ili muzička darovitost. Ne moraju samo učenici škola u kojima sam ja profesor da budu članovi Gracije. Mogu svi oni mladi ljudi koji žele da se bave lepim stvarima, odnosno umetnošću i da svoju energiju kanališu na pravi način. Zaista je potrebno i da budu odgovorni. Kod mene je jako važno da vidim u mladom čoveku, odnosno mladoj osobi, da je vredna, da je zainteresovana. Prosto taj negde voljni moment je isto jako bitno. Da, i to se vidi. I negde kada mlada osoba, ja posmatram kako ona hoda, da li onako tromo, letargično ili onako pokretljivije. Meni je jako važno da su ti mladi ljudi punije elana, entuzijazma. Dakle, to su sve elemente koje ja itekako posmatram. Zato što sam negde verovatno i ja bila takva. Blagodareći tome što sam ja imala imam, Bogu hvala i danas, strogu majku, takođe prosvetnog radnika, koja je zahtevala od mene da ustajem jako rano, u 6 ujutru, da odmah namestim svoj krevet, da odmah krenem da učim, da radim. I onda sam to negde, to mi je prosto postalo u krvi i tako tražim i od svojih učenika. Kako vi pedagozi skenirate učenike, mi nemamo pojma. Da. Sve se tu vidi u tom hodu i u ponašanju. U ponašanju. Meni je isto jako važno. To i svojim učenicima stalno kažem i apelujem na njih da je jako važna disciplina i poštovanje starijih. Ružno je ne poštovati starije, ružno je negde ne komunicirati kako ne treba. Dakle, valjda sam se dobro izrazila. Dakle, komunikacija je jako važna. Ja u kolektivu imam kolege koji po godinama mogu da mi budu roditelji i ja im uvek persiram sa velikim uvažavanjem i ja bar tako gledam na te stvari. A ja sam odmah za stolom rekla zdravo Suza. Mi smo drugarice. Da. Htela sam da se opravdam. Kako komentarišemo i gde svrstavamo horsko pevanje u Nišu? Znamo mi kada smo domaćini horskih svečanosti da to bude na najvišem nivou i bude tu publike u tvrđavi i sve to lepo bude i onako veličanstveno, a i naši školski horovi tekako se proslave kada odu u inostranstvo i znamo dečiji hor da ode i do Španije i da vaše koleginice. Šta možemo da očekujemo mi u Novom Sadu kada se mi spakujemo na to državno takmičenje i odemo u Novi Sad? Šta možemo da očekujemo? Koliko smo mi jaki, da tako sportski nazovem to? Niš jeste horski grad, tako ga možemo definisati. Niš je, Bogu hvala, bogat horskim ansamblima, horskim izvođenjem, što je jako dobro, jer svako od nas se bavi negovanjem vrednih umetničkih dela. Ima i dečijih horova, i crkvenih, i hor muzičke akademije. Dakle, zaista puno horova u smislu, ne puno, nema ih dovoljno, ali dobra je zastupljenost zbog negovanja i razvoja muzičke kulture. Jako je bitno da muzička kultura ide napred. Ono što sam i rekla baš kod Marine jeste meni nekad frustrirajuće kada od strane mladih ljudi čujem pitanja šta će mi muzičko. Muzička kultura je itekako važna u obrazovanju, pogotovo mladih ljudi u razvoju, zato što ona ima prvenstveno etičko-vaspitni značaj, a o značaju daljem što se tiče muzike da i ne govorimo. To bi bila jedna široka tema za možda 3 sata minimum razgovora. Tako da, drago mi je što je Niš horski grad, svi horovi su jako uspešni, tako da ćemo i mi u Novom Sadu opravdati taj renome. Ja se bar nadam. Kada možemo da vas čujemo? Koji je to sledeći nastup koji je najbliži i kome se radujemo? Ono što ja znam, u petak smo već na Pravno-poslovnom fakultetu. Fakultet ima svoju obeležavanje godišnjice postojanja, tako da ćemo mi uzeti učešće. To je nešto u najskorije vreme, pa mi negde i po pozivu nastupam. Kad nas pozovu, tada se odazivamo, a do tada, kažem, spremamo te neke bitne događaje za koje je potrebno puno vremena.
i energije. I energije, da. A rad sa mladima je večeri- lep, ali i naporan. I naporan, to su različiti karakteri, različite energije, različiti temperamenti, to sve treba I uklopiti. svako je ubeđen da je u pravu i da je njegova ona najvažnija. Da. Tako da, ali je svakako lepo i ja se stvarno sa njima prelepo osjećam, kako na probama, tako i na nastupima na sceni. Mi se odlično osjećamo kad vi nastupate i neka tako bude, da vi uživate u radu, a mi u izvođenju i onda smo i jedni i drugi srećni, jel da? Tako je, da. Na obostrano zadovoljstvo mi razmenjujemo jedne divne i energije i vibracije. Ja se prosto nekada na bini osjećam kao provodnik između svog ansambla i publike i drago mi je što uvek publika jako lepo reaguje na nas. To je i cilj, da kažem. Hvala vam što ste bili gošća emisije. Danas, eto, najavili smo ta neka takmičenja, negde smo i obećali. Obećali smo. Uspešno. Uspešan nastup, pa smo onda tu da pričamo o tome. Hvala. Tako je. Hvala i vama. Hvala najlepši pozdrav. Ono što gledamo kratko jesu reklame, a onda pričamo o e-igralištu. Šta je to i kako je Minecraft povezan sa ovim programom, o svemu tome Aleksandar Gligorijević. Videli ste u mnogim medijima da je u petak 17. februara krenula sa radom jedna igraonica. Ona se zove e-igralište. Da li je u pitanju igraonica, igrica ili tek neki program za decu i profesore, reći će nam danas Aleksandar Gligorijević, koji jeste učenik 4. godine gimnazije Svetozar Marković, ali nema ovo veze sa njegovom gimnazijom, ovo ima veze sa tim što on voli da programira. Sam ja to lepo rekla, Aleksandar? Da, lepo ste rekli, ne bih baš rekao igraonica, ali dobro, projekat se zove igralište. Igralište kao zato što ima veze sa zabavom, a zato što je edukativno i elektronsko, pa smo to tako nekako kombinovali. U stvari, mi nismo hteli da pravimo neku novu igricu. Mi smo hteli da iskoristimo nešto što deca već znaju i što im je poznato, u čemu se lepo snalaze. To je igrica Minecraft. Ona igrica, vjerojatno, kao što imamo Lego kockice ovako u stvarnom svetu, tako i u Minecraftu imamo kockice od kojih možemo da pravimo raznorazne čuda, odnosno jedino ograničenje je naša mašta. I mi smo u Minecraftu u stvari napravili jednu posebnu igricu, odnosno igricu unutar igrice, gde deca uđu, pre svega izaberu grad na nemoj karti od koga žele da prave spomenike. Onda kada uđu u taj spomenik dobiju svoje mesto, odnosno svoje ograničeno mesto, zaštićeno, na kojem mogu da grade spomenike. Naprimjer, ukoliko su izabrali Niš, mogu da grade Čegar, ukoliko su izabrali, ne znam, nešto gore severnije, mogu da grade Golubačku tvrđavu i tako dalje. Ono što je još bitnije jeste da oni do grada imaju ograničeno vreme, a mogu da odgovaraju na pitanje, tako dobiju neke dodatne poene koje mogu da posle dograde to vreme za gradnju i nakon svega toga projekat, odnosno ta njihova građevina, izađe na našem sajtu u vidu 3D modela, tako da svi mogu da je vide bez obzira da li imaju igricu ili nemaju. I sada kada smo čuli postavljaju se pitanja i odgovori, slabiji đaci će odmah da odustanu, a u stvari nije namenjeno to samo za one uspešne i što sve znaju, već i za one koji bi da uče kroz igru. Da, upravo je to bio cilj. Deca vole već da igraju Minecraft. I to je veoma popularna igrica, da pojasnimo onima kojima Minecraft jeste potpuno strana reč. Da, pre nekoliko godina Minecraft je prodat Microsoftu za $2 milijarde. Tako da, ukoliko je Microsoft dao pare za takvu neku igricu, onda sigurno vredi ne samo u zabavnom smislu, već i u edukativnom smislu. Mi smo samo rešili da dodamo nešto i unapredimo, tako da bude pristupačno deci, konkretno iz Srbije, a onda iz regiona, na pilot projektu koji smo radili prošle godine, gde su upravo deca mogla da grade spomenik na Čegru. Prva nekoliko mesta zauzeli su deca koji uopšte nisu iz Srbije. Prvo mesto je bio Bosanac, drugo mesto Crnogorac, čak tek treće mesto je dobio jedan Nišlija. Tako da ovo prva dvojica uopšte nisu ni videla kako izgleda Čegar uživo, niti su ikada verovatno učili nešto o Čegru, ali eto, Google je magična stvar, od nas nisu dobili nikakav materijal, nikakve slike, znači sve su uradili upravo sami.
Ti nisi sam u ovoj priči, tu su i tvoje kolege, oni su studenti, ti si jedini još srednjoškolac i svi ste negde u tom svetu. Koliko si uspeo ti da nametneš to neko svoje mišljenje? Studenti ubeđeni su da su najpametniji i ne dozvoljavaju baš srednjoškolcima da prodaju njima neke ideje. Ali nije baš bilo tako u ovom slučaju. Ne bih baš rekao da je u našem timu tako jedna situacija. Vlada jedna veoma lepa atmosfera. Tu je Marko Ilić, Mladen Đurić i Jovan Manić. Sva četvorica smo programeri i Minecraftom se bavimo već nekoliko godina, tako da znamo otprilike šta možemo, šta ne možemo da uradimo. A ovaj edukativan deo koji smo želeli u stvari da napravimo je neka naša lična satisfakcija, jer vidimo da igrica ima potencijal i da mi imamo potencijal da nešto osmislimo ovako kreativno. Jel to znači da ćeš i Juna na elektronski fakultet ili? Upravo tako. Da im se pridružiš? Pa da, Marko Ilić je oduše na PMF-u, ostala dvojica su na elektronskom fakultetu, ali eto, ja ne idem za Beograd, ne idem iz zemlje, tu sam na elektronskom fakultetu ne išao upravo. To su odlične vesti i retko ko tako javno i glasno kaže potpuno ubeđen da je ostanak u Nišu prava stvar. Ono što sam htjela da pomenemo jeste dosta važno, jeste da igrica nije namenjena samo deci i učenicima, već su i profesori prilično zainteresovani. Kada se pojavila letos ta vest da vi u okviru konkursa Superste sve to radite i da to mnogo može da pomogne u nastavi, interesovali su se naravno samo profesori koji prate sve to. Imamo one profesore koji od didaktičkog materijala priznaju samo gredu, ali, hvala Bogu, postoje u Nišu i oni koji bi da se usavrše. Šta kažu niški profesori? Jer kažu dajte to da vidimo kako funkcioniše, da ga prilagodimo za svoj predmet, jer je ovo trenutno prilagođeno samo za istoriju. Tako je, tako je. Niški profesori se duši još uvek nisu konkretno javili da traže šta... Tek se raspituju iz daleka. Da. Ali tu su naravno profesori iz cele Srbije koji su već čuli za Minecraft, ali do sada nisu znali kako da ga upotrebe u nastavi. Ovo jeste jedno idejno rešenje kako oni u stvari mogu da prate svoje učenike, jer imamo povezivanje preko koda. Kada se profesor registruje preko našeg sajta, on dobije kod koji posle dava učenicima, oni se međusobno povežu i prate praktično i projekte, odnosno svoje učenike i njihove odgovore na pitanja. Tako da na kraju, recimo, ne znam, polugođe ili tromesečje, zavisi nekog perioda za ocenjivanje, oni mogu njima u stvari da daju ocenu na osnovu toga šta su oni uradili, odnosno kako su odgovorili na pitanja. Šta očekujemo u nekom narednom periodu od e-igrališta? U kom smeru treba da se razvija? Vi ste pominjali neku platformu univerzalnu koja treba da se napravi pa da svaki profesor to prilagodi svom nastavnom predmetu. Da li će to biti teško ili je to sad samo jedan korak? Trenutno ta platforma je ideja koje se još razrađuje, međutim mi nastavljamo da pravimo ove mini igrice. Ova mini igrica o kojoj trenutno pričam jeste ova Monumind, gde se grade spomenici. Nakon toga planiramo da za Festival Nauk nije bauk predstavimo jednu novu mini igru. U pitanju je matematika i neka trka sa vremenom, odnosno kako što pre rešiti neki matematički izraz koji se komplikuje kako idete dalje, a dobijaju se ponovno neki poeni, neke nagrade. Tako da ukoliko neko ima još neku ideju vezanu za njihov predmet, evo konkretno pomenuli ste niške profesore, bez obzira da li su u osnovnoj školi ili u srednjoj školi, ovu igricu igraju deca svih uzrasta, želimo da realizujemo takve ideje i da u stvari pomognemo i profesorima i učenicima da gradivo savladavaju što je najbolje moguće. Šta kažu niški đaci koji su se oprobali u e-igralištu? Verujem da postoje sada i komentari. Da li kažu mnogo su teška pitanja, nisu nam lepi spomenici na kraju. Kakvi su njihovi komentari? Šta su oni očekivali, a šta su zatekli u petak 17. februara i kakvi su njihovi utisci? Utisci o e-igralištu bili su fenomenalni. To veče držali smo jedan prenos, sličan ovom ovde prenosu koji vi imate. Pratilo je 100 ljudi i stvarno su bili zainteresovani da čuju kako to igrica koju oni svakodnevno igraju može u stvari da se upotrebi u nastavi. Onda su nas pitali, pa dobro, jer će ovo da uđe u škole, jer će nastavnici nama da daju da se igramo mi na času. Što naravno mi ne možemo da damo neki konkretan odgovor, ali svakako smo im preporučili da profesorima u stvari predlože da pogledaju o čemu se radi, da nas kontaktiraju ukoliko imaju neka dodatna pitanja i onda možemo zajedno da razmatramo i nove ideje i kako mi njima u stvari možemo da pomognemo.
Hvala ti, Aleksandre, pre svega na tom trudu koji uložeš ne samo ti, već i tvoji prijatelji, programeri. Vidjet ćemo se mi juna na Elektronskom fakultetu. Potpuno sam uverena, puno sreće u daljem radu, pa nam ti ostani tako uspešan tu u Nišu. Ima ova zemlja šta da ponudi za tebe. Da ostaneš, jel? Naravno, nadam se. Hvala ti još jednom. Hvala vama. A mi za sam kraj emisije gledamo priču o filmu Biser Bojane. Juče u Cineplexu održana premijera, sve to propratila naša kamera. I evo izveštaja sa lica mesta.